U četvrtak 9. avgusta u 13 časova u saradnji sa kancelarijom AISAK u dvorištu Gradske biblioteke organizuju se tribine pod nazivom Mladi biblioteka. Koristili smo prisustvo mladih stranaca i srednjoškolaca u Valjevu i sa kancelarijom AISAK-a dogovorili jednu kreativnu radionicu, korisnu radionicu, gde će se oni družiti sa našim valjevskim srednjoškolcima i upravo razgovarati jednu aktuelnu i dobru temu, kako to mladi koriste biblioteke, kakva su iskustva njih u svetu, kakva su naša iskustva, šta je to čemu težimo i što možemo realizovati. Za sljedeću nedjelju, pored redovnih aktivnosti koje biblioteka organizuje tokom školske godine, već drugo leto za redom pripremili su radionicu za decu tokom letnjeg raspusta. Svakog dana u 18.30 časova od 13. do 18. avgusta u dvorištu biblioteke deca uzrasta od 1. do 8. razreda mogu da se druže i letuju u carstvu knjige. Trudimo se da ispratimo neki ritam koji njima odgovara, tako da smo, za razliku od prošle godine kada smo radionice organizovali u julu, ove godine promenili koncept i odlučili da napravimo jednu blagu i lepu, interesantnu uvertiru za početak školske godine. Iskoristit ćemo ovo lepo vreme i u dvorištu biblioteke ćemo se družiti od 13. do 18. avgusta svako veče u 6:30. Činjenica je da mladi ljudi obaveze školske doživljavaju na jedan onako stereotipan način, a mi ćemo ih podučiti kako da to što je i obaveza postane i njima interesantno, zabavno i da to na najbolji način odrade, a i da nešto nauče, a i da im bude interesantno. Interesovanje dece je zadovoljavajuće, jer radionica nudi spoj kvalitetnog i edukativnog, a istovremeno interesantnog, zabavnog i korisnog, tako da za svako dete ima po nešto. Iz godine u godinu sve veći broj mladih ljudi se interesuje za naše radionice. Evo, već imamo situaciju da se pred raspust roditelji uvek interesuju kada će biti, šta će biti, i naši korisnici su se već navikli. Već smo ih navikli da za njih nešto organizujemo, a ja ovaj poziv upućujem ne samo članovima biblioteke. Ja upućujem poziv svoj deci grada Valjeva, koja sigurna sam da nemaju previše sadržaja u gradu kojima se mogu baviti, a biblioteka je sigurno jedno mesto, sigurno po pitanju bezbednosti, a i sigurno po pitanju dobrog i kvalitetnog rada. Deca su nešto što nosi i lepotu življenja i sa njima je zanimljivo i lepo raditi. Deca su iskrena, otvorena, radoznala, neposredna i pravo je zadovoljstvo. Ja sam provela svoj život radeći sa decom i sa mladima i srećna sam što sam tako ispunila svoje radno vreme. Biblioteka je ustanova koja ima važno mesto u kulturološkom, informativnom i obrazovnom sistemu društva. Današnji roditelji, mladi roditelji, shvataju da je obrazovanje njihove dece jako važno i da oni moraju da uzmu aktivnu ulogu u svemu tome. Pominjem roditelji, kada pričamo o dečjoj biblioteci, ja često pominjem decu, ali pominjem često i roditelje. Zašto? Zato što su roditelji neko sa kojima se dete identifikuje, neko od koga usvaja modele ponašanja. Ako današnji roditelj shvata značaj obrazovanja, ono će shvatiti da je biblioteka nezaobilazno mesto u tom procesu. Radionice su besplatne, vode ih Violeta Milošević i Ružica Stamenić. Prijavljivanje je od četvrtka 10. avgusta na telefon 291 120 ili u prostorijama dečijeg odeljenja.